naši, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebljivu svetih Božih crkava i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Zemlju stvori Bog, nebo i zemlju, zemlja beše bez obličja i pusta i tamo beše nad bezdanom. I Duh Boži je lebdeo nad vodom i reče Bog neka bude svetlost i bi svetlost i vide Bog da je svetlost dobra, te rastavi Bog svetlost od tame. Svetlost Bog nazva dana, tamu nazva noć, tako posta veče pa posta jutro prvi dan. Jer vam se danas rodi spas, koji je Hristos Gospod u gradu Davidovu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Gdje vidite dim? A, gore dim. Naša Jelka je puna poklona, a tvoja? Vera, ja sam dobila najveći poklon. Dobila je pekala. Ja sam dobila... Stoji. Evo tradicionalno litija Badnjačara danas je krenula od hotela Izvor. Naši sugrađani i gosti grada pod Bukuljom ovde pre svega na bogosluženju u Bukovičkoj crkvi, zaista posle liturgije paljenje badnjaka, zatim i badnjaci koje su sveštenici pripremili da vernici ponesu kući. Badnje veče baš onako kako ga i zamišljamo. Potom su veroučitelji i učenici pripremili priredbu ovde u parohijskom domu Bukovičke crkve, a nakon toga priređen je i vatromet. Blagoslovi sada ovo drvo, koje je simbol tvoga krsta i rajskog drveta života i koje nas podseća na tvoje sveto rođenje i na drva koje su vitlejemski pastiri ložili da bi se grejali kada su došli da se poklone tebi, Bogomladencu, i time nagovestiše tvoj spasonosni kraj. Blagoslovi domove naše tvojim božanskim blagoslovom, očisti sve nas koji se klanjamo tvome rođenju, pomozi. Osvećuje se ovo badnje drvom, blagodaću presvetog duha, kropljenjem ovom osvećenom vodom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove, vekova. Hvala tebi je Hriste Bože, apostolno pravo, učenikom radovanije, i že propovje Trojica, Hristos se rodi. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Sa nama su i gosti iz Rusije, pa ih pitamo, naravno i oni slave Božić 7. januara i badnji dan, badnje veče, eto večeras, kao i mi po julijanskom kalendaru, za utiske. Evo, oni su prvi put ovde u Srbiji, u Aranđelovcu. Kako vas zovu i kako vam ravice zdjes? Mija zavut Balenka Ольга. Первый раз в Сербии, очень нравится, одна вера у нас с вами, поэтому мы приехали на Рождество и очень довольны. Мы живем в отеле рядом и очень довольны, что удалось попасть на праздник вот сюда в церковь. Откуда вы? Из Москвы. Москва очень большой город. Очень большой город, у нас тоже очень весело на Рождество, приезжайте к нам. Поздравляю с Рождеством всю Сербию, весь сербский народ. Спасибо. Srećan Božić, Христос роди. Христос родился. I evo, ovde su i mališani gosti, što iz Beograda, što iz Mladenovca, ovde kod babi i dede. Kako se ti zoveš?
Mihajlo. Mihajlo, koliko imaš godina? 8. I kako se čini ovo paljenje badnjaka po starim običajima? Pa super, Tara. Tara, lepo ime. Recimo, on ti koliko imaš godina i kako se tebi dopada ovde? Ja imam 9 godina i meni se mnogo sviđa da idem u crkvu i paljenje badnjaka. Eto, badnji dan, a šta je sutra? A sutra je Božić. A šta je Božić? Dan kad je rođen? Isus. I evo ga i ovaj mališan nosi badnjak sa slamom i žitom kući. I reci mi, molim te, znaš ti šta je sutra? Danas je badnje veče, a sutra je? Božić. Božić, naravno. Znaš ti šta je sutra? Božić, da. A kaži mi, jeste tebi sviđa ovde? Da, super mi je. Super ti je. Da. A vi ste svi ovde? Kod baba i dede. Svi kod baba i dede? Da. A jeste vi braći i sestri? Ja i on smo rođene braća, a ona mi je, i Mihajlo mi je brat, ne rođen i svi su mi sestri. Da, a ova mala devojčica kako zove? Dunja. Pa Dunja, i ti si jedna od sestara? Da. Da. Super, a koliko ti imaš godina? 5,5. A ti se sviđa ovo paljenje badnjaka ovde? Da. I evo, zaista svečano mališani stvarno izgleda uživaju, vi ste sa njima, vi ste čija mama? Ja sam Tarina Mihajlova i Dunjina mama. Kako se zovete? Marija Božović. Marija, kako vam se dopada evo ovo? Odlično, ja sam prvi put ovde i odlično. Prvi put smo došli ovako svi skupa i baš je divno. Jeste bili možda i u Litiji? Pa išla od izvora? Jesmo. Bili smo, znači, od početka pa, da kažem, do kraja. U pravoslavnim hramovima u Srbiji badnje veče, paljenje badnjaka. Naravno, bilo je i bogosluženje, odnosno večernje. Posebno svečano u Bukovičkoj crkvi. Prota Zoran, sveštenik ove crkve, reći će nam i ne samo utiske, nego koliko je zadovoljan i koliko je važno da vernici se okupljaju u predvečer najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića. Pravo da vam čestitam na večer je velikog praznika hrišćanskog rođenja Gospoda našega Isusa Hrista. Pa veoma je važno jer to nas uvodi praktično u taj praznični dan rođenja Bogomladenca. I to je jedan od najvećih praznika hrišćanske crkve. Veoma je važno i zbog toga što je to praktično tradicionalno i u ovoj crkvi već nekoliko godina unazad uzima učešće hotel Izvor i gosti koji su prisutni dole i praktično litija sa badnjakom od hotela Izvor kreće svake godine ispred hotela i to je jedna velika litija koja otprilike je danas bilo, čini mi se, od samog hotela pa sve do porte Bukovičke crkve, sve do muzeja ovde negde. I to vam jasno govori koliko je tu u stvari bilo prisutno ljudi. Vreme nas je poslužilo, nije mnogo hladno, a kao da je neka zimska idila, ovako prelepo je. Ovde su nas sačekali parohijani koji su već bili tu i pripremili badnjake za osvećenje i posluženje. Aktiv žena svake godine pripremi jednu ozbiljnu postnu trpezu. Ove godine je bila jedna, da kažem, priredba koja je prilagođena danu navečerja praznika rođenja Hristova koji su organizovali veroučitelji koji pripadaju područnim školama na parohiji ove crkve. Tako da je to jedan skup mnogih dešavanja, mnogo događaja, a sve u jednom, u slavu i čast Gospoda i Boga i Spasa našeg Isusa Hrista i u slavu njegovog rođenja. Eto. Naravno, crkva je ne samo deo identiteta, nego garant identiteta srpskog naroda, pravoslavlja. To je ono što kroz vekove se ne menja i oko čega se svi okupljamo. Dobročinstvo je jako važno i poslanica je takva. Čuvajmo se ružnih reči i mislimo na one kojima treba pomoći. Pa riznica spasenja je crkva praktično pre svega i ikona carstva nebeskog, dakle ikona večnosti. Ona u naše prolazne živote donosi večnost, oprisutnjuje ono što je neprolazno i posebno za naš narod je neraskidiva sa tom profanom, svetovnom istorijom. I jako je važno da imamo svest o tome da je crkva negovatelj i eto sa kome pripadamo i kao takva je veoma važna, kao, ne samo kao društveni fenomen, nego kao jedan bogočovečanski organizam. I mislim da je veoma važno to da je ovoliko ljudi se okupilo i da će Bog da ih bude iz godine u godinu sve više u potrazi za onim što jeste suština postojanja crkve u svetu.
Eto, do bogojavljenja u Srbiji ljudi se pozdravljaju sa Hristo se rodi, a odgovara se sa vaistinu se rodi, pa Hristo se rodi. Vaistinu se rodi, srećan praznik svima, vašim gledocima.